Pre svega želeo bih da vam se zahvalim što ste me ispoštovali i došli na večerašnju konferenciju za medije koju sam zakazao. Povod konferencije su svakako sutrašnje dešavanja po pitanju aktuelnih problema u našoj opštini, pre svega kada su javna preduzeća opštine Lazarevac u pitanju, a osim toga i zahtevi koje sam uputio prema većoj gradskoj opštini Lazarevac, Kolubara Usluge. Danas su radnici Kolubara Usluge uspeli da izbore prvi deo, odnosno drugi deo januarske plate i kako nezvanično saznajem, sutra tokom dana direktor tog javnog preduzeća biće smenjen kao i mnogi drugi čelnici. Dakle, ova borba koju su radnici pre svega otpočeli se pokazala kao korisna. Danas, tokom dana, radnici javno-komunalnog preduzeća su se okupili ispred zgrade opštine, takođe sa istim problemom, odnosno sa zahtevima koji će sutra, tokom dana, uputiti prema osnivaču preduzeća, dakle, gradskoj opštini Lazarevac. Sutra u 16:30 radnici komunalnog se ponovo okupiti ispred zgrade opštine. Ono što bih želeo da kažem, a u vezi je sa mojim odlukom da štrajkujem glađu i nipodaštavanjem pre svega moje inteligencije i svega ovoga što radim od strane pre svega Srpske napredne stranke. Dakle, evo i sami možete da vidite u kojim uslovima se drži konferencija za medije. Niti vi možete da uđete unutra u opštinu, niti ja mogu da izađem. U slučaju da izađem, automatski bi zaključali vrate i ne bi mi dozvolili ponovo da uđem. Dakle, moja osnovna ljudska prava uskraćuju. Napomenuo bih samo, zarad javnosti, dakle, ja sam u prethodnom mandatu bio na funkciji zamenika predsednika opštine, u ovom mandatu sam odbornik, a pored svega toga peti dan sam u štrajku glađu. Dakle, ako to nije dovoljno da se Aleksandru Dražiću omogući da održi konferenciju za medije, najobičniju konferenciju za medije, vi vidite da je sve živo blokirano, da ne dozvoljavaju, već je sutra Džibžan zakazao emisiju na televiziji GEM. Dakle, maksimalna propaganda protiv radnika, ne protiv Aleksandra Dražića. Ne može se sakriti istina. Uključuju revizore, uključuju, evo, u opštini, u zgradi opštine su po čitav Božji dan predstavnici nekih revizorskih kuća, ne znam, nije institucija, budi Bog s nama, to vidiš, više niko živi, ne zna ni ko su ti ljudi, da li ulazi ili izlaze čistačice, da li ulazi ili izlaze iz opštine revizori, mi to ne znamo. Dakle, kontrolišu dokumentaciju, posle 3 godine naprednjačke vlasti u Lazarevcu, kontrolišu dokumentaciju o radnjama u periodu od 2008. do 2012. godine, tačnije kada je Aleksandar Dražić bio u vlasti. Ne Dragan Alimpijević, Cipi, ne Branko Borić, ne ostali, već Aleksandar Dražić. Pogledajte vi koliko se institucija uključuje u borbi protiv jednog čoveka, odnosno u borbi protiv radnika. Jer ne možete da verujete. Ali sve ću to da zanemarim. Sutra u 12 sati zatražit ću, dakle, pre toga ću uputiti dopis zameniku predsednika opštine, da me u 12 sati u prisustvu medija primi u svojoj kancelariji, da porazgovaramo o zahtevima koje sam uputio. Gospodin zamenik predsednika opštine već uporno, otkako se praktično uključio aktivno u politički život naše opštine kroz Srpsku naprednu stranku, nije udostojio Aleksandra Dražića da izađe na TV Duvar. Sutra ću kao građanin koji štrajkuje i odbornik koji štrajkuje glađu zatražiti da pred vama medijima, vama ću takođe uputiti zvanično obaveštenje o tome da sam zatražio prijem u 12 sati, nadam se da ćete se odazvati, da zabeležite razgovor i pitanja koje imam da uputim predstavnicima vlasti.
Sutra će se verovatno zakazati kontra konferencija za medije naprednjaka sa pitanjem zašto nisam zatražio prijem kod predsednika opštine. Evo javno sada kažem, najveća pošast i zlo od 90. godine na ovamo je SPS. Dakle, ni jednu lepu reč javno sada kažem. Nemam o toj opciji. Ali, ovakav način ophođenja, pritiska, dakle, jednu stvar ne smemo da zaboravimo, to su pretnje radnicima Kolubara usluge. Danas su radnicima javnog preduzeća za komunalnu privredu pretili da ne smeju da dođu posle radnog vremena na taj protest, na današnji protest ispred opštine. Sljedeća stvar, u nekoliko navrata protivzakonito su pokušali da me izbaci iz prostorija opštine. Dakle, naoružani radnici obezbeđenja Kolubara usluga, dakle, oni nemaju pravo na to. Uz naredbu direktnu Dragana Jeftića preko Miletića, šefa obezbeđenja Kolubara usluge. Razgovarao sam sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova danas. Dakle, svi su mi listom rekli da je prekoračeno ograničenje, odnosno da je to što su pokušali krivično delo. Ja se na to neću pozivati, jer apsolutno mi nije bitno kako se oni ophode, jer nisu dorasli. Dakle, njih je bilo u jednom trenutku i 30 ovde i nisu uspeli ništa da urade. 3 dana se rvu sa mnom ovde. Dakle, to im neću omogućiti. Ali ono što je važno, to je da prestane tortura prema radnicima. Radnici nemaju potrebno znanje koje imaju, ne želim nikoga da ni podaštavam, ali nema informacija koje su potrebne da bi se kroz institucije borili za svoja prava. I to je ono što je problem, to sam uočio kroz ove skupove, razgovarajući sa njima. Isto ovako stojim na vratima, ispred vrata, držim da mi slučajno iza leđa ne naiđu pripadnici obezbeđenja Kolubara usluga. Ovi ljudi koji rade su časni ljudi. Dakle, za njih samo reči hvale, ali za ljude koji izdaju takva naređenja, nemam ništa lepo da kažem. Iskoristio bih priliku da pozovem građane Lazarevca, da pozovem sve radnike javnog preduzeća za komunalnu privredu, da je sutra odazovu skup, oni će predati zahtev, dakle, ispred zgrade opštinu 16.30, da im poručim, nemojte se plašiti, niko vam ne može osporiti da posle radnog vremena, odnosno van radnog vremena, protestujete. Zahtevi, isplata zaostalih zarada i isplata doprinosa. To je zadatak opštine. Opština je pre izvesnog vremena kada je pokušala preko Skupštine da reši pitanje javnog komunalnog preduzeća, odnosno da stane u zaštitu javnog komunalnog preduzeća sa vraćanjem duga koje je javno komunalno preduzeće vuče unazad 5-6 godina i tada rekao da se tim više niko nikada neće baviti i da to nije dobro. Evo, do dana današnjeg se niko pitanje javno komunalnog preduzeća nije bavio, osim što su se oni kao predstavnici vlasti interno bavili tim. To što se oni bave tim je njihova obaveza, oni nose funkcije. Dakle, kakva je zasluga direktora javnog komunalnog preduzeća za nešto? Čoveče dragi, ti si tu funkciju dobio preko organizacije koja je na izborima osvojila određeni broj glasova. Dakle, to je tvoja obaveza. Ti s tim ne treba da se hvališ. Isto tako i ti predsedniče opštine i ti zameniče predsednika opštine. S tim ne treba da se hvalite, nego je to vaša dužnost, plaćeni ste za to. Ja se iskreno nadam da će sutra biti u 12 sati primljen na taj razgovor, da ćete uspeti da sve to zabeležite i da jednom za svagda rešimo sva sporna pitanja koja se u poslednjih nekoliko dana, mada to nije poslednjih nekoliko dana, nekoliko meseci provlači u javnosti kroz dokumenta koje sam ja iznosio, a da se tiču nekih nezakonitih radnji, ono što oni pominju da imaju u svojim rukama, Pandorina kutija, otvaranje, zatvaranje i tako dalje. Dakle, ja, bez obzira što sam u štrajku glađu, prihvatam bilo koji izazov. Uopšte više nije bitno
ko je, da li je predsednik sindikata, da li je predsednik opštine, da li je radnik neke firme, kogod u ovoj opštini, a da na neki način ta funkcija ima, ne da kažem značaj, već da sa te funkcije postoji mogućnost da se nešto pokrene za našu opštinu, da sednemo, da suočimo mišljenja i da konačno građane Lazarevca, dakle, bez bilo kakvih kalkulacija, spekulacija, upoznamo sa svim relevantnim činjenicama o tome šta se u ovom gradu radi. Da li neko jede burek ili ne jede burek? Da li se ta hrana unosila kroz prozor ili se nije unosila kroz prozor je potpuno nebitna stvar u odnosu na to. Dakle, kada iznosite činjenicu o tome da se izvršilo bilo kako krivično delo, vi treba da iznesete dokaz. Dakle, vi na pamet, to što je revizorska kuća došla, odnosno predstavnici te revizorske kuće došli da kontrolišu dokumenta, ne znači da će nešto i pronaći. Dakle, vi unapred sve to, odnosno oni unapred sve to znaju. Kod mene je sva dokumentacija crno na belo, svaki račun, sporna javna nabavka, kupovina, svega i svačega, reprezentacije, kokteli, tako dalje, tako dalje. Dakle, to je ono što je suština, to je ono što građani žele da vide i da čuju. Sve ostalo je potpuni promašaj. Da li ste imali kontakte sa predsednikom opštine? Sa predsednikom opštine sam imao kontakt. Predsednik opštine me je tokom vikenda u dva navrata pozvao, pitao kako sa zdravljem, da li su lekari, hitne službe dolazili da me obilaze. Ono što sam ja iz svega toga zaključio, on je potpuno nezainteresovan, bar ja tako posmatram za sve ovo što u ovom trenutku radim, mislim da ne shvata. Ozbiljno, nije mi to prihvatljivo, ali svaki ima pravo da misli kako želi, potpuno pogrešan pristup. Još jedna bitna stvar, dobro ste me podsjetili, dakle, ja sam u petak u 8 ujutru podneo zahtev za sazivanje, odnosno zahteve veću gradske opštine Lazarevac. Štrajkujem u zgradi gde svi sede, bitni funkcioneri u opštini. Redovna sednica veća je tek u četvrtak. Da li vi mislite da je nekom palo na pamet da kaže ili da postavi pitanje da nismo mi možda mogli da zakažemo vanrednu sednicu, da čovek ne štrajkuje do četvrtka, nego recimo utorak, da s te strane budemo ljudi, odbit ćemo mi te njegove zahteve, nije problem. E sad vidite o kakvim se ljudima radi i da li ti ljudi zaslužuju da budu na čelu opštine Lazarevca.